Ho, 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 srećan Božić. Napravio sam predivne božićne kolačiće. Hajde da ih iznesemo da ih jedemo. Vreme je da jedemo kolačiće. O, čekaj, zaboravio sam mlijeko. Gdje su kolačići? Neko je uzeo moje kolačiće. O ne, moram da pronađem ko je. Znao sam da je to bio Grinch. Znate šta? Sada ću da spasim kolačić izazov. Hajde, Grinch. Oh no! Ha? Šta? Božićni kosturi. Vreme je za prvi izazov. Napad! Mislim da je to sve. Kosturi su pobeđeni. Ne, prijatelj, ne na mojoj straži. Sredimo ga. Sada ću te srediti. Gdje je nestao? Oho, okej. O, znam gde si. Enderman pobeđen. Bilo je prelako. Idemo na sljedeći izazov. Oh no! To su zombi. Sredit ću ih. Idemo. Hajde. Da, treći izazov rešen. Idemo na sljedeći. Idemo. Gde su sad? Eno ih. Okej, to su kriperi. Sve ću ih srediti. Samo da me ne vide. Idemo jedan triple shot. Gotovo. Šta? Kriper? Zaboravio sam ga. Prelako. Sada je vreme da sredim Grincha. Grinch. Pre nego što napadnem Grincha, prvo ću da se našalim sa njim. Tada! Eto ti, Grinch, sredit ću te. Nisi smeo uzeti moje kolačiće. Još jedan udarac. To, uspeo sam. Ne. Da, uspeo sam i vratio sam svoje kolačiće nazad. Srećan Božić svima. Ho, ho, ho. Roza je bolja. Ne, crna je bolja. Ne, roza. Ne, crna je bolja. Ja sam Jason i počet ćemo sa izazovom ukusa. Ja sam Sara i ja ću pobediti. Hajde da probamo. Probajmo. Ima ukus kao duga.
Čekaj, to je sok od brokolija. Hajde da pogodimo ukus. Šta je ovo? To je borovnica, moje omiljeno voće. Saro, da li da popijem? Šta? Ne, nemoj da popiješ. Neću ovo da probam, ali moram da dodirnem. Ja. Šta se dogodilo? Ne znam, ali uskoro ćemo saznati. Jasone, Šta se dešava? Ne! Ej, vrati se! Zdravo, zdravo, zdravo! hej, šta radiš ovde? Ne uzimaj moje stvari, vrati se. Hej, vrati se! vrati se. Vrati se! Vrati nam stvari. Hej, Vrati nam moje vrati. stvari. Jasone, hvataj ih. O ne. Vrati se! O ne. O ne! Bogom! Haha, čao! Vrati se! Ne. Vrati se! Jasone, ustaj, hajde. Ćao! Otišli su! Da, već su otišli. Dobra ideja. Da! Ok, idemo, hajde da uradimo to. Da! Hvataj ih. Imamo vas! Ovo je moje. Idemo unutra, Jasone. Nadam se da ste naučili lekciju. Wow! Da, vratili smo naše igračke. Konačno. Sigurno neću probati ovo piće. Sada ću da ga prospem, narode. Ne želim to ponovo da dodirnem. Hajde da nastavimo izazov ukusa. Da! Mislim da je bundeva. Mislim da je mleko. Oboje smo pogodili. Vreme je za poslednje. Mislim da je jagoda. Mislim da je paradajz. Svaka čast, Jasone. Jej! Oboje smo pobedili u izazovu. Nerešeno je. Da. Boje crna i roze su obe sjajne. Pogledajte moje roze igračke. Imam roze dnevnik, roze kompjuter i roze pesak. Ja imam crnu Rubikovu kocku, crnog Bugatija i crnog pauka. Bacit ću ga na Saru. Crni pauk! Strašno. Moj roze pauk nije strašan. Ovo uopšte nije strašno. Znaš da, Jasone, mogu da postanu prijatelji? Zdravo! Zdravo! Našli će se sa Jasonom. Haha, sve njegove igračke postaće roze. Ha? Zašto je kocka roze? Roze pauk? Roze laptop? Sve je roze! Da, Mislim da je ovo Sara uradila. Sada će sve Sarine stvari da budu crne. Halo, učini Sarine stvari crnim. sve je crno. Bilo je roze pre. Crno, crno, crno. Gde su moje roze igračke? Haha, sve tvoje stvari su promijenile boju. Čekaj, ovo je prelepo cveće. I divno miriše. Zapravo dopada mi se crna boja. Volim sve boje. I ovaj pesak je zapravo cool. Mislim da su sve boje divne. Bilo nam je jako zabavno. Baci 5, Jasone. Jej, sve boje su fenomenalne. Da! Obavezno lajkujte i pretplatite se na kanal da nastavite da gledate ove sjajne videe. Ćao!